Sanja Žili kaže da je zvezda rođena. I to upravo na ovoj sceni ovde. Ne znam šta reći na tome, samo mogu da se zahvalim Bogu i talentu. Kao da sam htela kroz te teške pesme i te pesme koje sam duboko osjećam, znači u dubini svoje duše, htela da svojoj duši dokažem da u stvari treba sva ta patnja da izađe koja je bila skrivena u meni i sav te talent takođe istovremeno. Svaki put pričate i potencirate da vam je život bio težak. Šta je to zapravo bilo najteže? Najteže je bilo to što sam sebe kao ličnost i svoju dušu zapostavila. Brinula se više o drugim ljudima, kako se one osjećaju, bila tu za sve, ali najmanje za sebe. Tako naravno da je onda usledila i depresije i tako, baš ona teška depresija koja dovodi ono do dna, ali kad sam shvatila da u stvari sama sam sebi najviše napravila taj pakao od života, onda sam smogla svu snagu, pa se onda prijavila za ovo takmičenje. A kako izgleda to kada dotaknete dno, a onda se posle nekoliko godina vinete u visine? A izgleda malo nestvarno. Zato što to je tolika razlika između te dve sfere, da kažem, da je teško opisati. Znači, dubina kao dubina, znamo šta je visina kao visina, ali znači, taj vakum između je toliko ogroman, da je maltene nestvaran. Dokazali ste ovde u Nikad nije kasno da ste došli do samog vrha. Dalje od ovoga nema sem da idete dalje u finale i možda da pobedite. Da li sanjate pobedu? Da li priželjkujete? Verujte, naravno, kao i svaki učesnik ovde, da želim i da verujem. A ostavljam sve u Božje ruke, tako da ako treba to da se desi, desit će se, ako ne, ne. Ja sam dala sve od sebe, najzahvaljena sam žena na svetu i najsrećnija sada ovako kako jeste. Tako da, najzaljubljenija. Najzaljubljenija i sve ostalo prepuštam univerzumu da to reši na najbolji mogući način koji je za mene i za sve ostale ljude oko mene. Hvala vam puno, Sanja. Hvala i vama.